bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja KTV televizije. Godinu i po dana vodim ovu emisiju i imao sam tu čast i privilegiju da razgovaram sa ljudima iz različitih i društvenih slojeva, različitih zanimanja, interesovanja, profesije i tako dalje. Nisam se plašio ni bivših debeovaca, ni vojnika, ni predsednika Republike, ni političara. Prvi put imam tremu i zebnju i latentni strah zato što je preko puta mene prvi stomatolog Srbije, mogu tako da kažem, dekan stomatološkog fakulteta, profesor dr. Aleksa Marković. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Ja mislim da u današnje vreme ne treba više da imate strah od stomatologa i stomatoloških usluga i mislim da, s obzirom da postoje mnogo načina da nemate više straha i da sve intervencije budu bezbolne, slobodno možete da izgubite svoj strah i da dođete do stomatologa bez strepnje da i bez tog straha. Taj oksimoron za mene, bezbolna stomatološka intervencija, to mi je još uvek science fiction, kao kako je sesti na stomatološku stolicu i ne osetiti intervenciju kad je bol koji proizvodi zub jedan od najvećih bolova koje čovjek može da oseti. Ja mislim da u prošlosti je naravno dosta stomatoloških intervencija rađeno bez anestezije i jednostavno u neko naše vreme smo navikli da za neke manje intervencije stomatolozi nisu davali anestezije. Bilo je malo i fama davanja anestezije i jednostavno smo kao deca poneli negativno i loše iskustvo i ostalo nam je možda celog života. U današnje vreme i taj prvi kontakt možda deteta sa stomatologom je najbitnije i uvek je i savet da roditelji povedu dete kod stomatologa kad nemaju nikakvih problema, kad nemaju bol, gde jednostavno dete treba da se upozna sa svojim lekarom, da se upozna s opremom i da mu bude prijatan taj prvi boravak. Nakon toga straha sigurno neće biti. Ali za ljude koji se plaše, naravno, u današnje vreme ni jedna stomatološka intervencija ne sme, da kažemo, narodski ne sme da boli. Uz primjenu anestezije sve intervencije moraju da budu potpuno, potpuno bezbolne. Pre nego što počnemo priču o stomatološkom fakultetu i o vašoj užoj struci, mene interesuje kako ste se vi odlučili za stomatologiju? Pa ja sam imao upravo taj prijatan. Ja kad sam bio dete, išao sam kod prijatelja koji je bio stomatolog. On je radio na Vojno-medicinskoj akademiji i ja sam bio kao dete zapanjen da jednostavno on meni nešto radi na zubima. Naravno, to je bilo bezbolno, ali nisam video, mašina je radila, ali nisam video kako on pokreće tu mašinu. I naravno, to me onako zaintrigiralo kao dete i od tog trenutka sam nekako zavoleo. I tad sam već možda kao srednjoškolac ili još u osnovnoj školi znao da ću da odem na stomatologiju. Nije bilo lako upisati stomatološki fakultet. Ja kada sam upisivao medicinu, bilo je, mislim, na državnom fakultetu upisano nekih 120 medicinara, a mislim samo nekih 50-ak stomatologa. Uvek je bilo jako teže upisati, ako je medicinski fakultet bilo najteže upisati, stomatološki je bilo još teže upisati. Pa, ranije je bilo još teže i danas je teško. Evo, od prošle godine sa našeg prijemnog, mi smo imali za prijem 220 studenata oko 750 prijavljenih kandidata. To je preko 3 kandidata za jedno mesto. Ja kad sam studirao, bilo je još više. U to vreme, 80. godina, je tek privatna stomatologija tek bila u začetku. I uglavnom su stomatolozi bili bez posla. Manji broj se upisivao, to je bila politika upisa, jer jednostavno nije bilo dovoljno mesta u državnoj službi za stomatologiju, bio, ja mislim, negde odnos 1:5. I manji broj se upisivao. Naravno, sad je razvijena privatna praksa, upisuje se veći broj. Sem stomatološkog fakulteta u Beogradu, postoji stomatološki fakultet u Novom Sadu, Ocek u Nišu, u Kosovskoj Mitrovici, Kragujevcu, postoji privatni stomatološki fakultet. Tako da, ima dosta mesta, ali i dalje je velika potražnja za stomatološkim fakultetom. Kada sam ušao na sajt stomatološkog fakulteta, koje zaista onako deluje svetski, dakle, može se uporediti sa ostalim dobro postavljenim sajtovima, piše tamo zadaci stomatološkog fakulteta.
Šta su zadaci stomatološkog fakulteta? Pa pre svega stomatološki fakultet obavlja tri vrste delatnosti. Nastavnu, naučnu i zdravstvenu delatnost. Prva delatnost je svakako nastava. Mi imamo tri akreditovana programa. Prvo su integrisane studije za doktora stomatologije. Tu nam je osnovni cilj da iškolujemo što bolje stomatologa. Da jednostavno naš student kad završi stomatološki fakultet bude osposobljen za rad. I mi na fakultetu, naravno ne podcenjujući ni naučnu, posebno naučnu, a ne ni zdravstvenu delatnost, mi najviše našeg truda ulažemo u podizanju kvaliteta nastave. Mi smo, recimo, u prethodne dve ili tri godine obezbedili, posle dugog niza godina, ne da prethodna rukovodstva nisu želela to, nego su materijalna situacija nije dozvoljavala da imamo potpuno besplatni program za naše studente. Mi sada imamo tokom godine, tokom dva semestra, potpuno besplatan program za naše studente. Vrata našeg fakulteta i vrata svih sedam klinika su potpuno u toku trajanja semestra. Mi pravimo samo pauzu za zimski i letnji raspust, su potpuno otvorena za sve pacijente. Sve usluge su potpuno besplatne na studentskim vežbama i jednostavno i građani da znaju da sve što rade studenti je pod budnim okom asistenata ili profesora i da se rade kvalitetne usluge bez mogućnosti da kaže radio mi je student, šta mi je uradio kao što je nekad bilo. Znači, naši studenti danas su potpuno, kad završe fakultet, osposobljeni da mogu samostalno da obavljaju, naravno, određeni broj intervencija. Oni ne mogu sve intervencije, za to postoje i specijalizacija, a bit će, nadamo se, uskoro i subspecijalizacije. Tako da, jednostavno, nastava nam je na prvom mestu. Mi se trudimo, naravno, da je poboljšavamo. Nama sledi sledeće godine novi akreditacioni ciklus. Mi smo već počeli da radimo pripremu novih planova i programa. Sagledavamo greške. Postoje, naravno, i mane. Vi znate, kad smo prešli na Bolonju, dosta toga je bilo problematično. Prošlo je dosta godina od toga, mi sagledavamo, konsultujemo naše studente. Mi smo sad dali neki preliminarni plan i program našim studentima koji će završiti fakultet, ali želimo njihovo mišljenje da li bi više volili da studiraju po tom novom programu ili po ovom sadašnjem. I očekujemo njihov odgovor i svaku sugestiju ćemo naravno prihvatiti. Sve u cilju da imamo što boljeg studenta, zadovoljnijeg studenta i na kraju da imamo što boljeg doktora stomatologije. Da se zadržimo na nastavnoj delatnosti stomatološkog fakulteta, da bi neko postao student stomatologije, treba da položi biologiju i hemiju, tako i dalje je to. Jeste, i dalje je da položi prijemni biologiju i hemiju, to još uvek važi. Vi znate da će u budućnosti neće postojati prijemni, odnosno za određeni broj fakulteta će postojati stomatologija je, s jedne strane, ima nameru da traži određene poduslove, bez obzira na to što neće biti prijemnih, jer ipak je stomatologija specifična. I kao što, ne znam, na primenjenoj umetnosti se traže određene veštine, mislim da će i stomatološki fakultet tražiti određene veštine. Što je logično, jer je ipak stomatologija veština. Da. Studije traju 6 godina. Studije traju 6 godina, pri čemu moram da napomenem da 6 meseci od tih 6 godina se tim studentima računa kao deo pripravničkog staža. Znači, to je od pre par godina. Imali smo 6-godišnje studije. Nakon toga godinu dana obaveznog pripravničkog staža, sada im se skraćenim je pripravnički staž na 6 meseci, a taj, da kažemo, 12. semestar je kod nas organizovan tako da kao da su studenti na stažu. Oni dobijaju pacijenta i vrše sanaciju od početka do kraja. Znači, jedan student ide od početka, od vađenja zuba pa do izrade protetskog rada. I to mu se računa kao deo pripravničkog staža i onako kruna njegovog studiranja gde on sam
sanira pacijenta od početka do kraja. Kod nas na medicini, razvitkom medicine, menjali su se i neki predmeti tokom godina studiranja. Sada se baca akcenat i na urgentnu medicinu, i na anesteziju, i na neurologiju i tako dalje. Da li se razvitkom stomatologije produžavaju, na primjer, neki predmeti kroz trajanja semestra? Da li se, na primjer, što se tiče kvaliteta nastave, da li ima neka dopunska nastava, neke dopunska predavanja? Pa mi pratimo i mi smo promenili, mi u reakreditacijama imamo pravo da menjamo 20% našeg programa i mi smo to na prethodnoj reakreditaciji ubacili, ubacili smo kompjuterizovanu stomatologiju, ubacili smo implantologiju, znači pratimo svetske trendove, naravno da radimo i na tome da studenti, recimo na zahtev studenta, na par predmeta su održana dodatna. Njima su bile interesantne teme i tražili su od šefova predmeta da im se organizuje dodatna nastava i uvek nastavnici izlaze. Mi volimo da radimo i nama je zadovoljstvo ako nam studenti traže nešto dodatno. Već drugi put pominjete studente, znači li to da kao dekan imate dobru saradnju sa savezima studenta? Imamo jako dobru saradnju sa studentima, stalno smo u kontaktu sa predstavnicima studenata i stalno. Evo, recimo, sledeće nedelje je Kongres studenata medicine i stomatologije Srbije na Kopaoniku. I ovo je možda prvi put da 66 studenata stomatologije, prvih autora, pošto su dva studenta, imaju autore kao autora, Stomatološki fakultet šalje na Kopaonik bez ograničenja. Do sad smo imali, s obzirom i na finansijske mogućnosti, pa smo recimo od nekog broja birali neke najbolje koje smo slali. Ove godine smo imali sjajne radove i šaljemo svih 66 radova i 66 studenta da prezentuju. Tako da imamo dobru saradnju sa studentima. Naravno, studenti kao studenti, oni uvek žele i nešto više, uvek traže neke olakšice, ali i tu smo mi postavili pre par godina, napravili dogovor s njima, postavili određene granice, uslovljenosti, da jednostavno oni znaju da u oktobru, na početku godine mi njima kažemo koji su uslovi za upis za sledeću. To obično je razgovor između dekanata i Saveza studenata bilo oko uslova upisivanja sledeće godine i oko broja rokova tokom godine. Mi smo to izbjegli tako što studenti pravila za sledeću godinu znaju na početku. To je jedna stvar. Što se tiče, drugo pitanje je bilo oko broja rokova tokom godine. Stomatološki fakultet je možda jedini fakultet na Univerzitetu u Beogradu koji ima toliki broj rokova. Našo naučno veće na početku godine usvoji dva dodatna roka. Imamo decembarski rok i imamo martovski rok, što na drugim. Nemamo, tako reći, mi samo preko leta nemamo avgust i nemamo novembar rok. Tako da su studenti, što se tiče rokova, jako zadovoljni i to smo se unapred s njima dogovorili. Tako da oni imaju dovoljan broj rokova za polaganje. Da mogu da očiste godine, da upišu sledeći semestar. E sada, kako biste, na stranu to što ste u akreditacijenom postupku ili ulazite u sledeće godine, ali kako biste vi ocenili kvalitet nastave na stomatološkom fakultetu? Pa ja bih ga ocenio kao da je jako kvalitetan, da postoje mane, pre svega mane u prevelikom broju predmeta. Jednostavno je Bolonja i nametnula neke predmete, mi se trudimo sad jednostavno da inkorporiramo neke predmete i da spajamo predmete sve u cilju da student što bolje. Ja moram napomenuti mu da u moje vreme 80-ih godina mi, neka moja generacija je trenutno onako udarna na fakultetu, da mi još uvek se rado sećamo našeg studiranja i da svi mi mislimo i da želimo da i naši studenti, današnji studenti, imaju kvalitet studija kao što smo mi imali. I trudit ćemo se da bar približimo. Da li možete da uporedite ta dva vremena? Ali prvo da vas pitam, koja struktura dece je upisivala 80. godina stomatologiju, a koja danas? Da li postoji razlika? Pa postoji, po meni, velika razlika u tome. 80. su, da kažemo, kao i medicinu kod vas i kod nas upisivala najbolja deca. Uglavnom smo svi mi, većina, smo konkurisali na dva fakulteta. Pa je bio, nekim je bio prvi izbor medicina, a drugi smo imali stomatologiju ili stomatologija pa medicina. I uglavnom, deca iz gimnazija su upisivala. Danas
Takođe imamo dosta iz gimnazija, zubotehnička škola, naravno, koja je strukovna škola, ali ono što je možda interesantno jeste da su to deca stomatologa. Znači, velika je dosta je stomatologa, što državnih, što privatnih, i uglavnom, što je po meni dobro, da ljudi imaju porodični posao i imamo dosta dece stomatologa. Ne mogu vam tačno reći u procentu, ali svake godine imamo dosta dece stomatologa. Tako da je tu neka razlika. Oni imaju taj sutra porodični posao. Mi kad smo upisivali nismo znali šta će biti sa nama. Jer naravno stomatolozi su po 10-15 godina čekali na zaposlenje. Onda je krajem 80. krenula privatna praksa i na kraju je možda na žalost građana i sve, ipak stomatologija u današnje vreme više privatna nego državna. A finansijski momenat i jednostavno stomatološke usluge su skupe, materijali su skupe i nisu dostupne za svakog. I ipak je državna stomatologija pokrivala koliko toliko. Osetili se to da su vaši studenti već, da kažem, predodređeni za stomatologiju, jer oni kontakt sa stomatologijom imaju već možda i u osnovnoj i u srednjoj školi, obzirom da su iz te porodice. A i mislim da je to i utiče na studiranje ako se već zna da imaš zaposlenje, na primjer, svoju privatnu ordinaciju i tako dalje. Pa ja mislim da, naravno, svaki roditelj, ja sam roditelj, bi trebao pita, meni su oboje dece na stomatologiji. Jedno je završilo, ćerka je završila, a sin nije. Ali je normalno da se razgovara s detetom i da se pita da li ne treba ga po svaku cenu naterati na stomatologiju ako on ne želi. Naravno da decu treba usmeravati ka nečem, ali nikako ih naterati. Jer ako naterate svoje dete na nešto što ne voli da radi celog života, nećete ništa postići bez obzira što imate i sutra privatnu ordinaciju i to dete ima gde da se zaposli. Ono mora da voli svoj posao, ali svakako ako su deca opredeljena, svakako, još jednom ponavljam, je dobra stvar da se razvija sve više taj porodični posao. A ima li protekcije kod takve dece, zato što, eto, to je dete, na primjer, profesor ili to je dete kolege, pa možda malo da mu progledamo kroz prste ili... Pa s jedne strane, onako iskreno, ima i nema. S jedne strane su neka deca, naravno, ne može čovek da zna za celokupno da li neko nekom progleda kroz prste zato što je dete kolege ili zato što se poznaje, možete i da poznajete prijatelja, komšiju, čije dete studira. Ali ono što je takođe kontra tome da su deca možda nekad pod lupom ta deca. Druga deca jako dobro prate i posmatraju da li je dete kolege, dete nastavnik, profesora, da li, kako polaže taj ispit. Pritisak i na njima. I oni trpe isto tako pritisak kao što može da se desi da neko nekom progleda kroz prste. Druga stvar, ako pričamo o tome, deca, recimo, nastavnika na medicinskom fakultetu ili na stomatološkom, ako je dete dobro dete, prvo se pominje da li je to njegov prosek. Ono je hendikepirano sutra, možda je kvalitetno dete s visokim prosekom i odmah, umesto da se da stimulans takvoj deci, da se zaposle i da ostanu bez obzira roditelja, oni su nekad pod lupom, pa nemojte njega zato što je ono profesorsko dete, primit ćemo nekog drugog. Stomatološki fakultet je uveo pre dve ili tri godine pravilo da najbolje diplomirani student stomatološkog fakulteta dobije šansu da ostane na fakultetu. To znači student generacije dobija godinu dana, ne dajemo na neodređeno vreme, godinu dana zaposlenja, pošaljemo ga na kliniku, uključimo ga u nastavu kao najboljeg studenta i na tom doktoru stomatologije najboljem je da se dokažu ti godinu dana i da nama dobijemo povratnu informaciju od klinike da li on zaslužuje da i dalje nastavi. To je možda onako jedan lep gest da se nagrade najbolja deca. Da, da. Jer mi uvek gledamo da pomažemo, ovo što ste vi pitali, kad dođu
upisi u oktobru, da li se izgubi godina, uvek nekako se gleda da se pomogne lošim studentima. I mi smo jednostavno rekli, ajde da damo šansu najboljim studentima. Zašto oni ne bi dobili zaposlenje? Naravno, morate ih i proveriti, oni jesu najbolji studenti, ali morate ih i proveriti da li oni to žele. Možda oni misle da treba da ostanu na fakultetu, ali fakultet nije samo da radite s pacijentom. Fakultet je da edukujete ljude, da učite studente. Da se zadržimo na najboljima. Kako se dalje krči put da bi neko postao, na primjer, i asistent i profesor? Kako stojite sa postdiplomskim studijama, sa naučnim radovima? Pa, što se tiče, mi imamo, naravno, program doktorskih studija. Uglavnom, upisujemo oko 10 do 15 studenata na doktorske studije svake godine. Naravno da su oni kandidati za ostanak na fakultetu. Naravno, tu su i mentori, tu su i klinike na kojima oni rade svoje doktorate i to je, da kažemo, neka baza iz koju mi crpimo svoje kadrove. Što se tiče naučnog rada na stomatološkom fakultetu, ja s ponosom mogu da kažem da ako znamo da je Beogradski univerzitet negde na 300. mestu Šangajske liste, stomatološki fakultet je u odnosu na sve stomatološke fakultete između 150. i 180. mesta. Znači, mi jako, jako dobar kadar imamo. Naši nastavnici su nosioci tri projekta koje finansira Ministarstvo za nauku. Ostali ljudi su uključeni u te projekte ili u projekte zajedno sa drugim fakultetima. Stomatološki fakultet je dobio ove godine Eureka projekat koji finansira Evropska unija. Uspostavljena bilateralna saradnja sa fakultetima iz Italije, tako da smo mi dosta aktivni i imamo jako dobar mladi kadar koji dosta publikuje, tako da ja mislim za budućnost ne treba da brinemo. Osim toga, takođe od pre 3 ili 4 godine je stomatološki fakultet uveo, možda smo jedini fakultet u Srbiji koji to omogućava, svake godine dajemo stipendiju i šaljemo mlade saradnike na usavršavanje u inostranstvu. Pri tome oni dobijaju stipendiju od 10.000 evra iz sopstvenih prihoda stomatološkog fakulteta. Do sada smo poslali 9. Trenutno je jedna koleginica u Ženevi i uglavnom idu na prestižne fakultete. To je sve u cilju unapređenja nastave, unapređenja nauke. Da. Hvala vam za sada. Idemo da čujemo naše sponzore pa se brzo vraćamo u studiju. Bez ustručavanja. Ponovno smo u studiju KTV televizije. Pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Govorimo o stomatologiji, o srpskoj stomatologiji sa prvim stomatologom Stomatološkog fakulteta u Beogradu, profesorom Aleksom Markovićem. Spomenuli ste saradnju sa svetskim centrima, ali kakva je vaša saradnja sa centrima u Srbiji? Postoji, dakle, stomatološki fakultet i u Nišu, u Kragujevcu, Novom Sadu. Spomenuli ste univerzitet u Kosovskoj Mitrovici. Kako sarađujete? Ipak ste vi centar i naučni i nastavni. Kako sarađujete sa ostalim univerzitetima? Pa dosta je korektna ta saradnja. Mi, naravno, postoje i određene zakonske odredbe gde nastavnici mogu i koliko mogu da drže predavanje na drugim. Uglavnom, međusobna saradnja se ogleda što se tiče nauke, učestvovanje u komisijama za doktorske studije, direktnu saradnju, predavanja, svi oni imaju svoj kadar, mi imamo svoj kadar, tako da, da kažemo, korektna je saradnja između svih fakulteta i uglavnom sve ideje koje imamo zajedničko, jednostavno sa grupacijama našim zajedničko i zahteve i inicijative, tako da imamo jako, jako lepu saradnju. Kada sam listao malo vaš sajt, naišao sam na etički kodeks stomatološkog fakulteta. Šta su najvažniji principi tog etičkog kodeksa? Pa mi se držimo principa etičkog kodeksa univerziteta. Pre svega to je naša autonomija u oblasti nastave i nauke.
Znači, jednostavno da svi nastavnici imaju autonomiju u izvođenju nastave i bavljenja naukom. Maksimalna profesionalnost, jednakost, kolegijalnost, jednostavno sve ono što krasi i što smo mi svi položili Hipokratovu zakletvu, našto prema studentima, da nema diskriminacije studenta, da imamo jedno, da pokušamo naravno da imamo jednake kriterijume, da nismo pristrasni, ovo što ste i vi pitali za kolege, i to je neki kodeks što se tiče stomatološkog fakulteta i naravno da učimo i našu decu i kodeks prema zdravstvenoj našoj delatnosti, a osnovno pravilo dobrog lečenja uopšte i u medicini i u stomatologiji je da se trudimo da nikad ne naškodimo pacijentu. I trudimo se da to prenesemo i našim mladim kolegama. Dobijate li povratnu informaciju od pacijenata? Pa mi imamo dosta pacijenata. Jednostavno, ako bih rekao da mi dnevno na pojedinim klinikama, recimo ja sam s klinike za oralnu hirurgiju, mi dnevno između 200 i 400 pacijenata primimo. Naravno, nekad su... To je baš dosta. To je baš dosta. Jednostavno, nekad je i gužva, nekad i pacijenti izgube strpljenja. Ono što sam im rekao, problem je što je ipak srpska stomatologija velikim delom u privatnim praksama, što običan građanin svako ne može sebi da priušti, što je stomatološki fakultet ima ugovor sa Republičkim fondom, što brojne usluge su pokrivene. Naravno, stomatološki fakultet je na krovu i postoje domovi zdravlja, ali ipak je stomatološki fakultet tu da uradi nešto što u domovima zdravlja se ne radi. Jednostavno je velika gužva, mi se trudimo maksimalno da profesionalno odradimo svoj posao, nekad malo pacijenti sačeka, ali to nisu čekanja po par meseci, to je jednostavno po par nedelja zakazivanje za neke operacije. Takođe, pacijenti moraju da budu svesni da besplatne usluge koje izvode studenti, da ne mogu da budu završene za par dana kao u privatnoj ordinaciji, jer student mora da prođe kroz sve faze. Ako radi pacijentu, recimo, izradu proteze, student mora za svaku sledeću vežbu da prolazi kroz faze. On mora da nauči sve faze izrade te proteze i to naravno da duže traje nego što bi u jednoj privatnoj ordinaciji za desetak dana bilo gotovo. Znači, potrebno je i strpljenje, ali na stomatološkom fakultetu sigurno da postoji profesionalno obučeno osoblje, uz malo strpljenja dobit će sigurno kvalitetnu uslugu. Par puta ste spomenuli taj odnos privatnog i državnog sektora. Spomenuli ste da je 90. godina to, da je privatna praksa počela da... Krajem 80. i početka. 90. je počela da i da dominira ovaj, u zdravstvu. Zašto se država opredelila da uvede privatnu praksu na taj način? Pa, ja, iskreno vam kažem, ja mislim, prvo, stomatologija je dosta skupa. Drugo, veliki broj, krajem 80. po nekom mom mišljenju, veliki broj stomatologa je bio nezaposlen. I to je bio jedan korak da se ljudima omogući da otvore svoje privatne prakse i da dobiju svoje zaposlenje. Naravno, kasnije se širila privatna praksa. Jednostavno, i fondovi i osiguranja ne mogu da pokriju. I to je jedan od razloga. Nama još uvek država pokriva usluge koje su neophodne. Naravno, da neće pokriju ugradnju implantata. To vam neće pokriti ni jedna zemlja u Evropi, jer su to samo jednostavno pojedini ljudi koji plaćaju sebi osiguranje da se osiguraju od svega, mogu dobiju implante. Nijedna zemlja svuda se to plaća. Tako da, naša država pokriva dosta toga, međutim, jednostavno, redukovan je i broj 90-ih, redukovan je broj stomatologa i po domovima zdravlja, a preopterećeni su i domovi zdravlja, tako da jednostavno je opredeljenje. Ja se nadam, a znam i da postoji inicijativa da Republički fond
jednostavno potpisuju ugovori sa privatnim stomatološkim ordinacijama, što je dobro i za jedne i za druge, gde bi pacijent imao određeni broj usluga, gde bi sa svojom knjižicom mogao da ode u privatnu ordinaciju i u privatnu i u državnu i time bi se dosta rasteretilo. Ja koliko znam, ide se ka tome. To bi malo nivelisalo razliku između one usluge koje dobijamo u privatnoj i u državnoj. Pa razlikovale se. Mi i na fakultetu i u domovima zdravlja postoje usluge koje se plaćaju. Znači, postoje usluge koje su pokrivene zdravstvenim osiguranjem, ali pacijenti koji nema, recimo, zdravstvenu knjižicu, nema osiguranje, on može doći u dom zdravlja i na fakultet i da uradi određenu intervenciju i ta sigurno intervencija jeftinija u državnim uslovima nego u privatnoj praksi. E sada, kakva je naša kultura što se tiče higijene zuba, što se tiče pranja zuba? Kako tu stojimo? Pa, zavisno, ja mislim da ne stojimo baš najbolje. Evo jedan podatak da recimo ono gde je početak, ono što sam je rekao na početku kad smo pričali o strahu da dete treba odvesti na početku kad nema nikakvih problema, jedan podatak da ako gledamo školsku deci u Srbiji, svako treće dete ima jedan karijes. Recimo u Skandinaviji i Švajcarskoj, jedan karijes. Znači, to je već... To je već odnos i na toj preventivi, to je znak za uzbunu, i na toj preventivi treba dosta raditi i te preventivne programe treba razvijati i država treba još više da uloži, po meni, u preventivni program, jer ako sprečimo, ne... Najteže i najskuplje je lečenje posledica. Znači, najjeftinije nam dođe prevencija određenog, kao i medicini, tako i stomatologije, prevencija određenih oboljenja. I tu je jednostavno, naravno, edukacija, počev od dece, da dovoljno često, dovoljno dugo i redovno peru svoje zube. A to znači obavezno posle, ujutru i uveče, najbolje posle obroka. I posle obroka. Znači, tri puta dnevno bi trebalo, ali da redovno peru i dovoljno dugo. Jer nije pranje zuba, jednostavno da se deca nauče pravilnoj tehnici pranja zuba. A rekli ste... Koliko često? Dakle, tri puta, ako jedemo tri puta dnevno? Minimum je dva puta dnevno. Minimum dva puta. Ujutru i uveče, a najbolje bi bilo... Koliko dugo? Minimum par minuta. Obično deca, znate kakve su deca, par puta i to je sve. Treba decu naučiti prvo pravilno i da dovoljno dugo da očiste sve te naslage. Sve počinje od naslaga na zubima koje ostaju. Tu se zadržavaju bakterije, od toga počinje i karijes, i kasnije parodontopatija, upala desni i ide sledstveno. Ko treba da nauči decu tehnici pranja zuba? Pa tehnici pranja, pre svega roditelji, pravilno, ali u saradnji sa dečijim stomatologom. Svaki, znači, obavezan vid zdravstvene zaštite i svaki dom zdravlja je zadržao, i tu je država najviše zadržala dečijih stomatologa. I jednostavno, roditelj bi trebao da odvede svoje dete dovoljno na kontrolni pregled, da ga deči stomatolog, da pregleda detetu zube, da mu objasni, da pogleda. Svaki deči stomatolog će reći, ovo dete ne pere pravilno zube. Da pokaže roditeljima, pokažu kroz igru deci kako se peru zube. I da jednostavno, roditelj kasnije kontroliše svoje dete, da li redovno i da li pravilno pere te zube. A koliko smo uložili u tu prevenciju, makar ono na informativnom nivou, da objasnimo i deci i roditeljima koliko je higijena, oralna higijena zapravo važna? Pa uloženo je, ali po meni je to nedovoljno. Po meni bi na preventivi trebalo... Ja znam, naša klinika za deču je sad dobila jedan projekat, upravo država je prepoznala projekat iz preventivne stomatologije. Znači, treba što više ulagati u preventivu. Da li, pošto kad uđemo u prodavnicu ili u apoteku, susrećemo se sa različitim vrstama paste za zube ili četkice za zube ili tako dalje.
Da li to ima neku ulogu ili je ovo što ste rekli, dakle, dovoljno dugo i dovoljno često? Dovoljno dugo, dovoljno često, pravilan izbor, ja sad ne bih zbog, naravno, firme, pravilan izbor, ali jednostavno treba prati zube. Sad jednostavno kažete ova pasta je bolja od ove. Ne, treba koristiti patru, treba koristiti kod stari, treba koristiti konac za zube, treba koristiti interdentalne četkice, ima tu dosta stvari, jednostavno je jako bitno i sve počinje i sve se završava na higijeni. Pa imamo različite sredstva za ispiranje. Za ispiranje usta, naravno. Imate prepravljenost kao svuda. Da li su to, što naši ljudi kažu da je to farmaceutska ponuda, da se što više izvuče novac od ljudi, ili to ima neku svoju ulogu? Pa sve ima svoju ulogu. Mislim, postoje, naravno da farmaceutske firme će da poboljšaju na taj način što će proizvesti, imate različite samo firme. Sva ova sredstva pomažu za očuvanje zdravlja usta i zuba. Znači, počevo od četkice paste preko rastvora za ispiranje usta. Pasta sa fluoridima za decu. Znači, sve ima, ali je bitno koristiti. Najgore je ne koristiti i pogrešno raditi i prati zuba. Da li je zato važna dobra komunikacija između što smo mi ranije zvali školski stomatolog, dakle, deči stomatolog i dece u tom razvojnom periodu, predškolskom, školskom? Pa najbitnije, prvi taj kontakt i ovaj vaš strah je u stvari loš kontakt sa dečim. Prvi kontakt deteta sa stomatologom, roditelji su ti koji treba da uhvate svoju decu za ruke, da odvedu, da imaju taj prvi kontakt, da nauče dete na redovne kontrole. Da redovno odlaze, da na početku, da ako dete vidi crnu tačku, možda je to jedna obična pigmentacija, ali da dete zna da treba da ode da proveri svoje zube. Koliko često? Naravno, prvi pregled je najbitniji, kasnije će deči stomatolog da zakazuje u zavisnosti da li preventivno će da zaliva fisure na par meseci ili jedan put godišnje. To zavisi sve od lekara, ali lekar će da sagleda stanje zuba kod deteta, smenu zuba i da jednostavno odredi u kom periodu i koji je sledeći kontrolni pregled. E sada, ako smo se bavili najmlađim, ajmo ovim najstarijim, spomenuli ste proteze, spomenuli ste da je to jedan izdatak za naše građane. Često govorimo o krezubim, bezubim stanovnicima naše zemlje, odnosno kada socijalno kategorizujemo ljude. Proteze. Kada, kako, na koji način? Pa jednostavno dosta je, nažalost, dosta i dalje su prisutne te bezubosti, da li totalne, da li parcijalne bezubosti u našoj zemlji. Naravno, rešenja su različita. Jedno, da kažemo, ako imamo pacijente bez jednog zuba, totalne bezubosti, rešenja su izrada totalnih proteza. Naravno, tu je i psihološki efekat strašan. Imate ljudi koji rano izgube zube i jednostavno pomisle da treba nosi protezu i da ne žele. Postoje i druge opcije. Postoje opcije, recimo, sa implantima, ali nisu nam ni implanti sva rešenja. Dobro urađeno, imate pacijenata koji sa totalnim protezama su potpuno zadovoljni, naročito sa gornjom totalnom protezom. I naravno, te pacijente, ukoliko se dobro uradi, ne treba, sad ne valja proteza. Ako pacijent je zadovoljan i estetski i funkcionalno, proteza je dobro rešenje kod ljudi koji nemaju ni jedan zub. Malo veći problem postoji sa donjim protezama. Jednostavno, donja proteza, tu nam je jezik, uzan je greben i jednostavno na svake pokrete dolazi do iskakanja, do pomeranja proteze, teško je stabilizovati te proteze i tu je možda malo veći problem. Ono što treba, naravno, imate i naše pacijente koji odlaze kod stomatologa s idejom, povadite mi sve zube, želim protezu. I to je velika greška. To je greška?
To je velika greška. Zašto? Naravno, ako su zdravi zubu, imate pacijenata koji jednostavno dolaze vam svakodnevno i kaže meni je dosta lečenja zuba, mene bole ovaj zub, pa sam morao da izvadim ovaj zub, pa sam morao da izvadim ovaj zub, ostalo mi je par zuba, ja želim sve da povadim da uradim totalnu protezu. Pa vađenjem tih zuba dolazi do dosta promjena. Dolazi pre svega do resorpcije, do gubitka kosti. Čim imate gubitak kosti, imate lošiju potporu za tu protezu. Ta proteza će lošije stajati. Nemate podršku ustama, podršku mišićima. Menja vam se izgled. Znači, treba čuvati svoje zube maksimalno. Ne treba ih jednostavno... S druge strane, to vam je ovaj ekonomski moment. Ako vi savjetujete pacijentu, idite da popravite zube, da izlečite te zube, treba će vam... Jednostavno, pacijent to ne može ekonomski da podnese i onda on zahteva da se izvadi, jer mu je realno najjeftinija protetska usluga totalna proteza. Verovali ili ne? U odnosu na mostove, na neke kombinovane radove, da ne pričamo o implantima. Ta da kažemo, fraza bolje ga vaditi nego se boriti za taj zub, ono što ste rekli, izvedite mi sve zube. Ili izvadite mi te zube koje su pokvareni ili ne želim da ih spasim. Znači, koje su sve posljedice takvog načina razmišljanja? Mislite posljedice vađenja zuba ili posljedica da pacijent drži te zube sa brojnim procesima? Evo, jedno i drugo. Pa evo, prvo, ako imate pacijente koji imaju, recimo, parodontopatiju, koji imaju infekciju desni stalnu, znači dokazano je da to loše utiče na opšte zdravstveno stanje. Dokazana je direktna povezanost parodontopatije sa arteriosklerozom. Arterioskleroza može da dovede do infarkta, može da dovede do šloga. Povezano je takođe prisutni brojni procesi u ustima, da li prisutne periapikalnih lezija, cista, može da predstavlja fokus, takođe da nam ošteti lokomotorni sistem. Povezana je parodontopatija sa dijabetom. Znači, dosta je povezano stanje i uopšte zdravlje zuba i usta sa opštim zdravstvenim stanjem. Naravno da te zube pacijent treba da leči. Postoje, sem vađenja zuba, postoje druge tehnike lečenja. Znači, obavezno je lečenje. Najgore je za svakog pacijenta da to ostavi. Nema veze, to nek mi ostane tako, neće mi se ništa desiti. E, to je druga opasnost. To je druga opasnost koja vreba. Koje su posljedice toga? Da ostane. Pa posljedica da možemo ugroziti opšte zdravstveno stanje. A ako izvadimo, imamo ove druge posljedice. Imamo posljedice gubitka koštane potpore, kasnije nemogućnost izrade adekvatnog protetskog rada. To nam je s jedne strane posljedica, s druge zadržavanje bolesnih zuba nas vodi ka možda poremeću opšte zdravstvenog stanja. Znači, jednostavno, naravno, bolesti zub, stomatolog je taj koji procenjuje da li neki zub treba lečiti i da li može da se izleči. Imate zube koji mogu obično endodonski, da kažemo da se izleči, nekad hirurgija možda pomogne i da sačuvamo naš zub. E sada, koje su sve varijante gde se može lečiti parcijalna bezubost? Znamo koja je za totalna bezubost. Koje su nam varijante na raspolaganju? Kod parcijalne bezubosti postoji takozvani kombinovani radovi gde pacijent ima određeni broj svojih zuba, gde ti zubi mogu ili da se urade obične parcijalne proteze, ili da iskoristite svoje zube kao nosače, da se naprave deo u keramičkim zubima, a pozadi da se urade, da kažemo, ajde, običnim jezikom, da bi vaši gledalci razumeli, proteze na drikere, koji znatno bolje stoje. To je jedna opcija koja je dugi niz godina bila možda i kao jedina opcija kada postoji kombinacija da pacijent ima deo svojih zuba, a da nema, U današnje vreme druga je opcija da se izbegne uopšte nošenje bilo kakve proteze, ugradnje implantata. Gde vi ugradnjom implantata zamenjujete. I naravno, opet, da bi ljudi znali, jedan implantat ne zamenjuje jedan zub. On može da zameni jedan zub ako
recimo nekom fali samo jedan zub, on možda zameni jedan zub, to je možda i najbolje rešenje. Ali recimo ako pacijentu fali tri zuba, njemu ne treba tri implanta. Kod tih pacijenih bez zubosti, njemu treba dva implanta koje će predstavljati nosače mosta od tri člana. Ili recimo kod totalnih bez zubosti, da se vratimo na to, ako pacijent nema ni jedan zub, a ima dovoljno kosti, on može da ugradi šest ili osam implantata i da dobije most od 12 zuba. I da se opet vrati na neki fiksni rad da izbegne nošenje proteze. Naravno da se tu prave zablude. Naravno, u prošlosti, ako u priči sa pacijentima, pacijentima je bila važna funkcija. I osnovno je bio funkcija, govor, žvakanje. Danas estetika ide iznad funkcije. I pacijent ne želi samo funkcionalnu nadoknadu, već želi lepu estetsku nadoknadu. Sad vi, ako imate jednog pacijenta koji je dugo bez zuba, nosio je totalnu protezu, došlo je do resorpcije i do povlačenja kosti, i sad vi mu ugradite implante, taj pacijent estetski neće bude zadovoljan. Jer će imati jako duge zube, s kojim neće biti estetski zadovoljan. Iz tog razloga opet se stvara s jedne vrste fama za običnog pacijenta, pa ako radim implant, to je samo za most. Ma nije, implant može da pomogne mnogo više. Ako imate recimo tu donju totalnu protezu koju je nemoguće nositi, pa dovoljno je ugraditi dva implanta i zakopčati tu protezu i pacijent će biti zadovoljan. On je nosio godinama protezu, on se javio zato što više ne može ni da se normalno hrani, ni da normalno govori, normalno funkcioniše bez pomeranja proteze. Pa implanti služe i za to. Implanti nisu samo za fiksne protezke radove. Ovo je vaša uža struka i zadržat ćemo se na ovoj temi. Idemo na sponzore pa se brzo vraćamo u studiju. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Vaš je moj gost, dekan stomatološkog fakulteta, profesor dr. Aleksa Marković, implantologija, vaša grana, stomatologija, vaša uža specijalnost. Šta možete da nam kažete uopšteno, kada je to počelo, kako se razvijalo, koje su najveća dostignuća? Pa implantologija je najmlađa grana stomatologije, nećete verovati, ali grana stomatologije koja se najviše razvila. I koji se i dalje najviše razvija. Počela je 60. godina, kod nas je prvi implantat 74. ugrađen. To je grana koja će po meni doživeti još veći napredak. Imali smo u početku čekanje zarastanja implanta do izrade protetskog rada po nekoliko meseci. Danas imamo zube u jednom, takozvane zube u jednom danu. Danas ugradite implantat, danas ili sutradan dobijate zube na tim implantima. Znači, grana koja se dosta razvila. Naravno da su implanti ušli u svakodnevnu stomatološku praksu. Ja bih mogao da kažem da se implanti danas, čak i u Srbiji, da ne pričamo o Evropi i u svetu, rade rutinski kao što smo nekad radili lečenje zuba ili plombe. Čak je na tom nivou. Čak je na tom nivou. Naravno da se i prave greške u implantologiji. Najveće greške se prave u, po meni, naravno da svi mi možemo da radimo implante, ali postoje slučajevi gde jedan običan stomatolog može da uradi, ali postoje slučajevi gde i mi kao hirurzi treba dobro da se pripremimo i dobro da pripremimo tu kost da bi ugradili implante. Znači, nažalost, mi idemo iz krajnosti u krajnost, ali implantologiju treba razumeti kao velika pomoć prvenstveno pacijentima za bolji komfor nošenja protetskih nadoknada i da, naravno, treba biti obazriv pri izboru. Naravno, postoji veliki broj sistema,
To su ogromni brojevi implantoloških sistema, kao što ste rekao, najviše se razvija, kao što ste rekli za one tečnosti, tek u implantologiji ne bi mogli da zamislite koliko sistema postoji. Postoje, naravno, ako pitate bilo koga, on će reći svaki implant je dobar koji u ustima, jeste, ali treba razmišljati o budućnosti, da li je dobro nešto što stoji par godina ili što stoji par desetina godina. Izbor, da li je kvalitet implanta bitan, po meni jeste. Ne kažem da je jedan sistem, postoji 20-30 dobrih vrhunskih sistema, na meni je da izaberem jedan od tih 20, ali postoji dosta jeftinih sistema. I o tome trebaju da se vodi računa i zato je možda i dijapazon cena u Srbiji, pa da imate implant od, ne znam, 300-400 eura do 1000 eura, pa ja bih volio da se neko zapita zašto je kod vas toliko, kod mene toliko. Znači, ipak postoji i o kvalitetu. I dobra priprema pacijenta, dobro planiranje, adekvatno obučenost lekara koji radi, pravilan izbor tog implanta i naravno da je tu faktor pacijent jako bitan. Da li je dobra higijena? Prvo, opšte zdravstveno stanje pacijenta. Mi treba da znamo da li kod nekog treba raditi ili ne. Postoje određene oboljenja gde treba prići sa oprezom da li uopšte raditi, da li su oni indikovani za rad. Ajmo prvo o indikacijama. Koje su osnovne indikacije za ugradnju implanta? Pa osnovne indikacije su od nedostatka jednog zuba, što je u implantologiji i po meni najbolja indikacija. Ima mnogo prednosti. Nedostaje jedan zub, izbegava se brušenje dva susedna zuba, ugradi se implant i napravi se krunica na tom implantu. Naravno, ako se adekvatno uradi, mora da bude i estetski i funkcionalno pacijent zadovoljan, bez obzira da je u pitanju neki bočni zub ili u pitanju neki frontalni zub, koji je, da kažemo, vidljiviji. U današnjoj implantologiji to sve mora da bude perfektno. Da jednostavno pacijent ne primeti da je ta krunica na implantu, a nije na zubu. Od toga, kao što smo pričali, delimične bezubosti, nedostatak više zuba gde se sa implantima može da zamene nosači zuba i da se ugrade dva, tri implanta i opet da se napravi most i da se izbegne nošenje mobilne nadoknade, odnosno proteze, pa do rešavanja potpunih bezubosti. Pri čemu, još jednom da naglasim, da potpuna bezubost ne podrazumeva ugradnju obavezno 6-8 implanata i izradu mostova, da kod tih bezubosti mnogo može pacijentu da se pomogne s manjim brojem implantata i sa izradom te proteze koja će se zakopčati na tim implantatima. To je jako, jako bitno. Jako je bitan taj prvi kontakt s pacijentom i videti očekivanja tog pacijenta. Šta pacijent očekuje od nas? Naravno, da li postoje uslovi za to? Da mi svojom nepripremljenosti povredimo nerv, povredimo maksilarni sinus, da ne napravimo neku komplikaciju koju ne smemo. Komplikacije su moguće. Bitan je i faktor pacijenta. Da li pacijent dobro održava higijenu? Da li je redovan na kontrolama? Mi možemo sve savršeno da uradimo, ali ako se nama pacijent, prva kontrola bude posle 5-6 godina sa prvim problemom, mi ne možemo to da saniramo. Ali ako je pacijent u implantologiji, se zna, redovne su kontrole kod dobre higijene 6 meseci u prvoj godini, to znači besprekorna higijena, i jedan put godišnje. Kod lošije higijena svaka 3 meseca. Ako toga nemamo, i implanti su nam osuđeni na propast. Spomenuli ste da je važan prvi kontakt sa pacijentom. Nekada je implant bio privilegija bogatijih sloja društva. Kako stojimo danas? Da li zbog te veće ponude pacijent im može da bira i može da izabere najbolje rešenje za sebe? Pa naravno, implanti su i dan danas dosta
dosta skupi. U odnosu na 94. petu, kad sam ja počeo da radim implante, naravno da su niže cene i da su pristupačnije, ali još uvek gledajući na standard kod nas su oni dosta skupi. Ali mislim da su u današnje vreme i pristupačni pacijentima. Ne u meri kojoj bi možda trebalo da budu, ali su ipak pristupačni. Podatak je da su u Evropi te usluge po nekoliko desetina skuplje, 10 puta skuplje nego kod nas, a kvalitet je potpuno isti. Srpska stomatologija prati trendove implantologije i prati sva dešavanja u implantologiji. Implantologija se u Srbiji najviše prati. Prate se i druge grane, naravno, bez podcenjivanja. Prate svi sve, ali možda se implantologija upravo zbog najvećeg napretka najviše i prati. A koliko taj finansijski moment utiče na pacijenta šta će izabrati? Pa u nekoj meri i utiče, ali se tu i prave kompromisi. A znate, svaki kompromis se na kraju obio glavu. Prave se kompromisi ugradnje implantata manjeg broja, povezivanje s prirodnim zubima. Ja, evo, pred vama i ovde kažem, nije to zabranjeno da vi umesto dva implantata ugradite jedan da povežete s vašim zubima. To nije zabranjeno. Ali se zna šta je protokol i šta je najbolje. Najbolje je da implantat bude vezan sa implantatom. A da je lošija prognoza ako je vezan sa zub. Prosto je, jednostavno, zub ima svoje kretnje, implantat nema svoju kretnju. Jednostavno, u nekom pokretima koje mi imamo prilikom žvakanja, strada onaj koji ima kretnju. Trenje. I obično stradaju zubi. Znači, ne treba raditi kompromise. Naravno, moraju postojati, mi to zovemo anatomski uslovi, to je dovoljna količina, dovoljna širina, dovoljna visina kosti. Ako toga nemamo, nije samo postaviti implantat, treba ga postaviti u tu najbolju poziciju da protetičar koji radi zube, implantat je, i ja i studentima i kolegama koji su na specijalizaciji stalno pričam, implantat, pacijent ne dolazi kod nas u ordinacije da dobije implantat. On dolazi kod nas u ordinaciju da dobije lepe zube. Da. A implantat nam je samo pomoćno sredstvo do lepog zuba. Ako mi to zaboravimo i postavimo implantat u poziciju koju protetičar ne može da iskoristi ili ne može da iskoristi kako on želi, onda pacijent dobija zube s kojima je nezadovoljan, estetski, jer čim imate nešto što nije u pravoj poziciji, protetičar mora svojom veštinom, oni se trude da izvuku, ali pacijent nije zadovoljan. Zato mora postojati taj koštani fundament, ti zadovoljavajući anatomski uslovi, ti preduslovi, i tek onda pristupiti. Ako nemamo, pa postoje ljudi koji pripreme, pa nadoknade kost, pa podignu sinus, pa nadoknade meko tkivo, da bi sve to izgledalo, da bi na kraju pacijent, da bi izgledalo kako treba i da bi pacijent bio zadovoljan. Najgore je u tim nepovoljnim uslovima uraditi samo da bi se uradilo, ali kad se dođe do kraja, onda nastane glavobolja i za pacijenta, a i za lekara. E sada, koliko je, dakle, taj psihički moment kod te parcijalne bezubosti ili nedostatka jednog zuba je bitan kod pacijenta. Rekli ste, je ono ključna stvar. Pacijent dolazi po lepe zube. Njega ne interesuje na koji, mislim, interesuje ga, ali on je došao po pomoć i došao je da bi iz ordinacije izašao sa lepim zubima. Koliko je taj psihički moment važan kod pacijenta? Jako je važan. Jako je važan i imate pacijente koji jednostavno na predlog, jer naša je dužnost kada vi dođete kod nas u ordinaciju, naša je dužnost da vama predočimo sve terapijske mogućnosti. Znači, moja je dužnost kao hirurga, implantologa, da vam predočim da pored implanata postoji drugo rešenje, a na vama je da napravite izbor. Takođe, na nama je da objasnimo šta dobijete sa protezom, šta dobijete s implantima.
A da li je veći komfor nošenja fiksnih protetskih nadoknada? Sigurno da jeste. Znači, veća je komfor za sve nas da nosimo, da imamo mostove umesto proteza. Imate pacijente koji na, da mu pomenete protezu, imaju averziju, ne žele da pričaju o tome. I o tome treba voditi računa. Ali ima i kontra gde, zašto bi ja predložio nekom ko je zadovoljan s totalnom protezom i koji vam kaže, ja nosim 15 godina ovu protezu i ja sam prezadovoljan, ali više ne mogu da je kontrolišem. Pa zašto bi ja sad predložio fiksni protetski rad sa nekih 6 ili 8 implanata? Zbog komfora. Pa pacijentu će biti komforno ako zakopča tu protezu. Zbog estetike, pa on će imati lošiju estetiku bez proteze. Jer on je 15 godina, njemu se sve naviklo na tu protezu. Imamo povlačenje kosti. Ta proteza i protezna ploča nadoknađuje to. Zbog para možda? Pa. Možda. Možda? Nažalost, verovatno da, ja se nadam da većina i svi se mi trudimo da radimo najbolje što znamo, ali ja ne mogu da tvrdim da li je zbog novca, ali treba, ja jednostavno ovo sve i pričam da bi se razumelo i da na kraju dođe do problema. A u prvom kontaktu s pacijentom sve je idealno, sve može, ali na kraju kad dođe do problema, znači mi moramo da vidimo na početku koji možemo da dobijemo rezultat na kraju. I to pacijentu dobećamo. Ako ne možemo dobećamo, bolje da ne radimo. Znači, jednostavno se o tome mora voditi računa. I još jednom ponovim, pacijent dolazi zbog lepih zuba, ne dolazi zbog implanta. Neželjena dejstva ugradnje implanta? Pa, da kažemo, neželjena dejstva postoji u toku operacije, odnosno komplikacije, u toku same ugradnje implantata. Da li su moguće? Moguće su. Svi smo mi, da kažemo, živi ljudi i možemo da pogrešimo. Ne bi smeli da pogrešimo. Danas postoje taj CBCT ili 3D snimci gde mi dobijemo snimke sa 3D dimenzijom. Znači, dobijemo kost u 3 dimenzije gde možemo da izmerimo sve i jednostavno ne bi smeli da pogrešimo. U toku operacije možete desiti da povredimo sinus, da povredimo nos, može da se desi da u toku operacije povredimo nerv, što je možda i najteža, sinus, nos, možemo da saniramo relativno lako, ali povreda, recimo, nerva u donjoj vilici gde ostaje vrlo često delimično ili trajna utrnulost donje usne, je jedna od komplikacija koja u današnjoj eri 3D tehnologije ne bi smela da se desi. To su u toku same gde je jednostavno hirurški, to su takozvane hiruške komplikacije, ali postoji komplikacije gde mi postavljamo implante u tu nekorektnu 3D poziciju. To je sledstvena, na kraju komplikacija, loš estetski, loš funkcionalni rezultat. I postoje te post hiruške komplikacije koje se javljaju nakon ugradnje implantata. Do toga brojni su razlozi. Nekad i ne znamo. Nekad imamo idealno uslove, desi se. U ustima postoje brojne bakterije. Da li će doći do naseljavanja ili njihovog buđenja i razvoja infekcije, mi to ne znamo. Naravno da može i da se desi da dođe do pregrevanja kosti, da dođe do odlamanja dela kosti. Znači, sve su to komplikacije koje mogu, takozvane rane komplikacije. Ovo mi i kasne, to je najteža je periimplantit, to je, da kažemo, zapaljenje oko implantata uz gubitak kosti i na kraju se završava gubitkom implantata. To je komplikacija koja nastaje od momenta kad se postavi protetski, može i ranije, od momenta postavke protetskog rada. Ako nemamo redovne kontrole, ako ne pratimo, loše urađen protetski rad, loša higijena pacijenta, može dovesti do zapaljenja i do gubitka tih implantata. Evo paradigmatični primer, direktorica televizije,
gospođa Dana, je ugradila impat kod zubara u Zrenjaninu. Upoznati se sa tim slučajem, ali ispričat ću ga ukratko šta se desilo. Posle ugradnje implantata, posle dve godine, reklamiran je implantat, jer je nastupilo do zagnojenja i pojave bola. Dotični zubar nije adekvatno reagovao, čak je došlo do ugradnje, dakle, na zagnojenom procesu pokušano je dodavanje veštačke kosti kako bi se implantat spasio, odnosno sačuvao. Umesto toga, da nije došlo do poboljšanja, već do pogoršanja, do svakodnevnog i danonoćnog krvarenja. Dakle, po 40 upvera dnevno je korišćeno da bi se to krvarenje zaustavilo. Na kraju, direktorici je doktor Đorđe Bjelić iz Novog Sada preporučio vas kao jedinog čoveka koji može nešto da uradi i da zaustavi taj proces koji je već bio u toku. Posle vaše intervencije došlo je do poboljšanja, iako je implantat nije sačuvan i došlo je do oštećenja dva susedna zuba, ali vi ste pravilno odreagovali na neadekvatni tretman na početku lečenja u Zrenjaninu. Pa prvo moram kažem, mislim ja jedini. Postoji dosta dobrih kolega u zemlji Srbiji koji se ozbiljno bave implantologijom, to su moje drage kolege i postoji jedan, da kažemo, određeni broj ljudi koji prati sve trendove i koji stvarno se ozbiljno bavi implantologija i komplikacijom. Ja se zahvaljujem kolegi Bjelici. Ali vi ste bili krajnja prebruka. Stanica. Ja sam bio krajnja, ne bi vaša direktorka i da je otišla u, ne znam, još desetak koordinacija vrhunskih ljudi koji se bave implantologijom, verovatno bi to živela slično ili isto. Mm-hmm. Ono što moram kažem, što se tiče tih komplikacija, one su moguće u implantologiji. Znači, početak tog gubitka kosti. Naravno, jako je teško i za nas implantologe, mi se, kao što sam vam rekao, da mi pokušavamo da spasimo zub. Mi pokušavamo da spasimo i naš implant. Znači, jedna od metoda, ja znam da je ona išla više puta, ali jedna od metoda je čišćenje oko implanta. Postoje različite metode, od lasera, preko brojnih drugih metoda čišćenja oko implantata, sterilizacija sa najnovijim fotodinamskom svetlosti do nadoknade kosti. A naravno, to se pokušava. Uvek mi pokušavamo da spasimo implant. Naravno, treba proceniti kada ići dalje, kada ne. I to je ono što sam ja možda rekao u jednom trenutku u toku ovog razgovora s vama. Ja pričam svima, svi ne, i treba se baviti implantologijom, nije implantologija bauk, ali treba biti kritičan. Treba znati gde da se stane. To ljudi ne znaju da prepoznaju. Je li ovo taj slučaj? Pa ja ne mogu tačno tvrditi da li je to slučaj, da li se prepoznalo ili nije u tom trenutku, ali uopšte treba biti u određenju, ne treba biti sujetan. Ja i dan danas se nisam sujetan, imam kolege maksofacijalne hirurge koji su po specijalnosti blago iznad mene. Čim je nešto nejasno, treba pozvati ljude i treba uvek četvoro oči bolje vide. Ako se prodiskutuje, možda... Znači, postoje stvari kada nešto i ode van naše kontrole. Znači, jednostavno, i ja još jednom apelujem na sve kolege, mi to stalno pričamo, jednostavno, u onom trenutku, ako ja, je moja granica tu, ja stajem tu, ne idem dalje. Ali ovo mene plaši, ovo je bio dugotrajni proces, ovo je trajalo mesecima i mesecima, i na kraju od ugrađenog implanta dobili smo i oštećenje susednih zuba i gubitak. Pa došlo je do infekcije. Tu je došlo do infekcije, došlo je do gubitka zuba, ali vam opet kažem, ja ne znam početak te, ja sam vidio snimke, ali komplikacije su moguće. Komplikacije su svuda moguće. Koliko su ih zubari svesni? Svesni rizika, šta krajnji rezultat može da donese? Pa, postoje, delimično jesu, delimično nisu, nažalost. I to je ono
što na kraju kad dođe do komplikacija, onda se mi svi hvatamo za glave. Treba da se hvatamo za glavu i da dobro razmislimo pre nego što uđemo u nešto. Ne u ovom slučaju, nego uopšte imate milion slučajeva gde je implant potisnut u sinus, pa mora se vadi iz sinusa ili mnogo težih komplikacija. Ali je to jednostavno pitanje. Nekad, opet kažem, nekad treba biti kritičan. S druge strane, nekad se otme kontroli. Svi mi želimo najbolje našim pacijentima, to je sigurno. Da, ne znam da koliko ljudi shvataju da je ovo zapravo hiruška grana, nije estetska. Estetska grana da se vi bavite hirurgijom i da su posljedice ovakvog delovanja mogu da budu vrlo značajne. Od sinozitisa, osteomijelitisa, gubitka zuba, da ne govorimo o trajnim oštećenjima opšte zdravstvenog stanja. Može da bude, ali implantologija je svuda u svetu grana koja je data da rade i opšte stomatolozi. Znači, uz edukaciju. Znači, potrebna je edukacija i mi se trudimo, mi smo na pragu dobijanja suspecijalizacije iz implantologije. I ja se nadam da u toku ove godine ćemo dobiti suspecijalizacije gde ćemo pozvati ljude na godišnji program suspecijalizacije iz implantologije gde jednostavno mi mislimo da treba nikom. Mi ne kažemo da su hirurzi ili paraontolozi ili maksofacijalni hirurzi ti koji samo treba rade implante, ali da bi neko radio mora da bude dobro edukovan. Meni to kao medicinaru nije jasno. Dižete tu granu na taj nastavni nivo kao što je subspecijalizacija, dakle neko ko treba da bude subspecijalista, uže specijalista može to da radi, a mogu da rade i obični, da kažem, obični stomatolozi. Mogu da rade, ali to je tako svuda u svetu. Nije li to veliki rizik, toliki dijapazon od doktora stomatologije do subspecijalista? Nismo se dugi niz godina borili da mislimo da su tri grane koje bi to trebale. To su oralni hirurzi, paraontolozi, maksofacijalni hirurzi. I to je bio dugi niz godina tako. Međutim, pojavila se navigaciona implantologija u svetu gde vam kompjuter sve izračuna, da vam za ugradnju implantata ne treba hirurgija, postavite kompjuterski taj stent i kroz njega postavite implantat i postavite sve. Nema reza, nema šivanja, nema ništa. Implantologija je grana koja je najviše napredovala. Naravno, ako pogledate tu kompjuterski, za to vam trebaju idealni uslovi. Nije u svakom slučaju. I to je ono što sam ja rekao. Da, određene grane mogu da rade, ali ljudi, ajmo da budemo kritični. Ajde radite, ja to pričam u mlađim kolegama, radite slučajeve gde ste 100% sigurni da nećete ništa povrediti i zadržite se na tim slučajima. Ako krenete, a onda se krene ka malo, nikad se ne ode od onog prostog slučaja, jednostavnog do najkompleksnijeg. Onda se malo pomeri granica, pa se još malo pomeri granica i na kraju se završi na stvarima gde bi se mi kao hirurzi dobro zapitali da bi se upustili u to. Upravo to. Gubi se malo na opreznosti u tom procesu. Gubi se i povuče se jednostavno ako sam uradio ovo, pa još mi je prošlo prvi put to i onda je jednostavno... Na štetu pacijenta, nažalost. Hvala. Idemo na kratki blok reklama i brzo smo u studiju. Bez ustručavanja. Završni deo emisije Bez ustručavanja. Vaš je moj gost, dekan stomatološkog fakulteta, profesor Aleksa Marković. Koji su sledeći koraci stomatološkog fakulteta u budućnosti? Pa ja moram da kažem da je stomatološki fakultet započeo pre dve godine sa velikom rekonstrukcijom svojih klinika. I rekonstruisali smo tri klinike. Potpuno rekonstrukciju i izgledaju stvarno, može vaša ekipa dođe s njima na svetskom nivou, da mogu centri u Evropi da nam pozavide. Ove godine krećemo sa rekonstrukcijom još dve klinike, kliniku za bolesti zuba i za protetiku, pri čemu menjamo, zamenili smo u prethodnom periodu trećinu stolica, sada smo već nabavili 51 stolicu, znači kompletno nova oprema. I završavamo razvojno-istraživački implantološki centar koji će biti na 4000 kvadrata.
da ćemo imati najsavremenije istraživačke laboratorije za istraživanja i možda ne u ovom delu, da kažemo našem delu Balkana, nego u Evropi najveći implantološki centar koji će služiti prvenstveno za naše studente, naše lekare, ali će biti jedan od prvih edukacijskih centara da će naš cilj da dovedemo ne samo stomatologe iz Srbije i okruženja, već cele Evrope na edukacije sa potpuno digitalizovanom opremom. Sad nam je stomatologija u digitalnoj eri i mislimo da će biti najmoderniji centar, kažem vam još jednom, ne samo na ovim prostorima, već i u Evropi. Na jesen je novi upisni rok. Šta biste poručili budućim kolegama? Pa, nama je u junu novi prijemni ispit, krajem juna, početkom jula. Ja pozivam sve zainteresovane, naravno, dobro nek razmisle. Stomatološki fakultet je lep fakultet. Nastava na stomatološkom iz godine u godinu je na većem nivou, ali ta deca treba jednostavno da znaju da žele to, jednostavno da imaju želju da upišu. Ja i pozivam sve da u što većem broju upišu, bit će opet, kao i svake godine, tesno. Prošle godine smo imali oko 700 prijavljenih, 750 prijavljenih kandidata. Mi ove godine očekujemo minimum taj broj, ako ne čak i veći broj, ali svi su dobro došli. Oni znaju sve svoje uslove i da im poželim puno sreće ako dođu, onda ću im se 1. oktobra obratiti sa dobrodošli budući kolege. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Hvala vama na pažnji i ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.